Moje ime je Milan Đorđević i ja sam jedan od organizatora WordPress zajednice u Nišu. WordPress zajednica u Nišu okuplja entuzijaste i ljude koji se bave ili žele da se bave WordPressom i omogućava im da čuju neke nove stvari koje se dešavaju u svetu WordPressa. Ja i Aca Predić smo, brate, sedeli u kancelariji jedan dan. U stvari, radili smo nešto, nemam pojma, bilo onako da me tapša po rame i kaže, brate, hoćeš kažeš da organizujemo prvi WordPress meetup? Kao, i ja ga pitam, šta ti to meetup? Ovi iz WordPress Srbije, kao, postoji neka WordPress Srbija zajednica koja stoji iza svih tih meetupova u Nišu, u Srbiji u suštini. Kaže, moramo prvo da nađemo prostor, znaš, kao u fazonu, da nađemo prostor i sve oni će da obezbede predavače prve i sve ostalo, jer kao u Beogradu se organizuje već nekoliko meseci i godina unazad, a nigde drugde. Iz jedne svakodnevnice, razumeš, koja ti ne daje neku perspektivu, ti dođeš u situaciju da ljudima na neki način pokažeš, ej, mi to možemo. Neki su pronašli posao, neki su upoznali neku konekciju koja im je omogućila da nađu posao, možda ne direktno, ali indirektno. Onda upoznali su druge ljude koji se bave istim stvarima i imaju iste probleme, razumeš, na koje mogu zajedno da utiču. Motivacija da dolazim na WordPress meetupove je usledila kada sam našla svog prvog klijenta, koji je bio previše arogantan i zahtevan. Meetupovi su mi pomogli da naučim kako da se ponašam i ophodim prema njemu, da ne bih došla do nekih neželjenih efekta da ja ili on odustane od projekta. Eto, ja znam za primjer jednog dečka koji je dolazio, na 14 meetupova je dolazio. Da je on počeo da razmišlja o tome da njegov posao koji trenutno radi, on ne želi da ga radi do kraja života. Imamo puno ljudi koji su promenili profesiju, koji su dolazili iz neke druge grane. Potrudio se i krenuo je, učio je sa nama zajedno, razumeš, kroz te meetupove kako su mu pomagali i danas radi za jednu veliku, ogromnu korporaciju, razumeš, baš u WordPressu. Svidelo mi se kako ljudi interaktivno učestvuju u poslu, postavljaju pitanja, odgovaraju. Cijela ta neka atmosfera, energija koja se osetila u ovoj prostoriji je zapravo meni dala jedan razlog više da dođem i sledeći put. Čim toliki broj ljudi je okupljeno kod te zajednice, WordPress zajednice, da oni sigurno će držati taj proizvod, to nešto čime se oni bave da traje. I ta vatra neće sigurno brzo biti ugašena. Zapravo to je meni dalo podstrek da ja krenem jedan korak dalje, da napustim taj do tada, kažem, ajde, siguran posao, naravno, kažem, ništa danas nije sigurno, i da napravim okret od 180 stepeni u moje karijeri, u mom životu i naravno uz punu podršku porodice. Ja sam se odvažio da postanem WordPress developer i da dan danas, evo, sa 2,5 godine, kažem, živim taj život developer. WordPress kao platforma je besplatna. I iz tog razloga ti je koristiš da bi zarađivao od njega, tako? Po meni, jedan od glavnih motivatora zašto, ajde organizacija i drugi ljudi koji dolaze, razumeš, da nešto čuju, se bave uopšte time da organizuju meetupove, da organizuju druženja, je to što želiš da vratiš nekako nazad. Znači, želiš da tu priču o toj pozitivnoj, razumeš me, pozitivnoj platformi, preusmeriš, razumeš, ka drugim ljudima i samim tim što se ti cimaš, pokažeš i drugim ljudima da je cimanje okej. Znaš, i da to daje nekih rezultata, razumiješ? I da je okej da vratiš zajednici koja je tebi dala alat. Znaš tako, dala ti je alat za besplatno korišćenje od koga ti živiš. Ćao.
Hoćemo da se krštamo. Ajde, da se krštamo. Ajmo. Gde si Milanče? Gošće ostana. Gde ste legenda? Si dobar? Hajde upali. Šta radite? Evo, pričali smo o nekim našim početcima. Davno prošlo vreme, sad stvari. Rekapitulacija. Ej, ljudi, dobrodošli, poslušajte se. To što ste vi dokazali da u ovom prostoru možda stane i 60, i 80, i 100 ljudi, nama posle doprinelo da mi možemo isti taj prostor da iznajmimo za 80-100 ljudi. I na neki način da ovaj prostor postane održiviji. Jer mi smo od tih novca posle finansirali druge programe, kao što smo vama davali gratis stvari. I ono gde ste nam najviše pomogli jeste da ogroman broj vaših ljudi koji je započeo posle vaših meetupova, posle deo njih je postao deo zajednice. Postali su naši stalni stanari, postali su naši leteći stanari i uvek tu svrati. Zbog tih naših kupljenja jako smo uzburkali neke stvari. Recimo, postoje ljudi koji nikad ne bi izašli iz kuće i priključili se takvoj zajednici da nije bilo tako prijetne atmosfere i ne bi puno ljudi je našlo poslove zbog cele te kulture, IT kulture koju smo pokrenuli ovde sa Delijem. Jako puno firmi je došlo iz inostranstva i otvorilo nova radna mesta. Tako da su naše okupljenje u Deliju zaista mnogo stvari pokrenulo je razne meetupove, pokrenulo je razne okupljanja, jer toga nije bilo. Bilo je samo nekih klasičnih standardnih web konferencij, to je IT konferencija, ali ovako malo neformalnih okupljenja nije bilo. Mnogo malo ih je bilo. I Deli prostor se postavio u pravom trenutku i u pravom trenutku nam je dao podršku za tako neke stvari. Mislim, ne samo nama, nego generalno čitavu Nišu. Svi su pratili... koji su hteli da budu deo... Mnogi su pratili taj naš put i pravili nikada. S druge strane, nikad neću zaboravim prvi put kad ste došli. I zapravo mi smo se pitali šta zapravo ovi ljudi rade. Evo, ovog sastanka pre nego što se rastanemo, još jednom se zahvalim da vam podelim jedan poklončić. To su sve fotografije sa vaših meetupova. Mi smo to vredno čuvali. Pa bih volao da to pogledate, eto sad i malo da se ispričamo na tu temu. Ima tu dosta interesantnih stvari, možete i da se nasmejete i da se setimo nekih ljudi koji su sad ozbiljni preduzetnici. Tako da je ovaj. Da, mi smo pričali usput i o brojkama. Preko 1000 ljudi je prošlo kroz naše meetupove, mi samo u grupi imamo 1000 ljudi. Od toga neka je trećina našlo poslove. Zbog naše afirmacije, to je ogroman broj ljudi. Ja kažem, ne znam... Ja se ovo dobro sećam ove fotke, ovo je stvarno dobra stvar. Ja sam zaboravio za ovo. Evo tvoja ozbiljnost. Ali poklone koje smo delili. Ne, ali ima nekih ljudi, ima indijanaca, ima raznih... Ima raznih stvari, razumeš, gledaj... Izvukli smo sve ljude. Programera. A čekaj, a ovu sliku molite, gledaj ga šmeka. Gledaj ga kakav je nasmejan. I naravno, uvijek je bilo goofy stvari, uvijek smo se zezali, razumeš, uvijek je bila fora, razumeš, da napraviš neku dobru, zezanciju, što se kaže. A zato smo mi dolazili... Uvijek si bio iritantan. A ovo je možda jedna od fotki svetskog rekorda u Deliju sa brojem ljudi, tako da... Mi smo jedan meetup bio, taj bio sa 150 ljudi, to je bilo... Mi smo morali da budemo napolju. Da, mi smo bukvalno bili napolju, da bi ljudi čuli. Tako da ljudi, to vam je eto naš poklon. Hvala, je stvarno super. Hvala ti puno. I Bože zdravlje, da napravimo još veći, bolji dođe i da ste mi živi, zdravi 100 godina. Hvala vam puno za gledanje. Hvala ti. Hvala legend. Na to. Hajde da ste mi živi, zdravi. Uglavnom bi se svi vezali odmah za financije i za to. To je nama bilo manje bitno. Jeste u prve 2 godine to bilo nekih 20% novca za sve programe i za organizacije i podršku ovakvih mikrozajednica. Ali ono što je mnogo bitnije bilo od novca jeste dolazak tih stručnjaka iz Nemačke, a i eksperata iz naše zemlje. Oni su jednostavno posložili kockice u Deliju. Da nije bilo Giza, možda bi Delij danas bio neka savremena galerija, alternativni kulturni centar. Uglavnom, sigurno bi se okupljali neki mladi ljudi i popunili bi neki sadržaj koji u Nišu tada, a i sada nije bio. Ono što je ključno bilo jeste da su rekli da je Delij centar inovacija, da je mesto susreta i da je to super cool. Mi smo tek tada shvatili da je to
super cool krilatica da super ljudi rade u cool prostoru. Ovakav prostor bez ljudi nije ništa, a i ljudi bez ovakvog prostora nisu ništa. Tako da smatram da to što smo u početku postavili kao temelj da je dalo ove rezultate. Danas je Deli pun, nema slobodnih mesta i Bože zdravlje širimo Deli na malo veći prostor. Sljedeći koraci su u suštini da se potrudimo da od ljudi koji su dolazili, koje smo, nadam se, dovoljno motivisali, preuzmu jednostavno u budućnosti kormilu od nas, jer zajednica nismo ti i ja, već ili svi ovi ljudi do sada koji su se cimali, nego kompletno svi ljudi koji su do sada dolazili. Tako da bi moja najveća želja bila da pronađemo ljude ili zainteresovane koji su do sada bili kod nas na meetupovima, koji bi bili željni, razumeš, da se priključe organizaciji, da polako preuzmu na sebe i organizaciju samih meetupova i nalaženje predavača i da i oni iskuse, razumeš mi, da prođu kroz ceo taj ciklus organizacije, jer to je jedno mnogo veliko iskustvo.